Obeležavanju svetskog dana izazova pridružili su se i mališani predškolske ustanove Boško Buha, deca iz Vinogradskog vrtića Zvezdica, koje su na terenima obližnjeg sportskog udruženja Vinogradi bila fizički aktivna i zanimala se rekreacijom i igrom. Podršku ovim sportskim aktivnostima pružili su i predstavnici lokalne samouprave, predsednik Milan Glušac sa saradnicima, kao i predstavnici treće mesne zajednice. Svetski dan izazova je najmasovnija međunarodno priznata i afirmisana manifestacija koju koordinira Međunarodna asocijacija sporta za sve, a čijem obeležavanju se već neko vreme pridružuje predškolska ustanova u Vrbasu. Evo i ove godine predškolska ustanova Boško Buha Vrbas učestvuje u Međunarodnom danu izazova. Cilj nam je da kod dece razvijamo sportski duh i zdrave načine života. Evo, kao što trenutno vidite, deca se nalaze na sportskom udruženju Vinogradi, gde smo uz pomoć treće mesne zajednice i lokalne samouprave obezbedili deci prigodne poklone i gde su se ovde deca takmičila, vežbala, igrala i jednostavno imamo želju da pokažemo svima kako deca treba da se razvijaju i kako trebaju da vežbaju zdrave navike života. Zamisao Svetskog dana izazova je da okupi što više ljudi svake poslednje srede u maju, koji će biti fizički aktivni najmanje 15 minuta. Mališanima iz Zvezdice nije bio problem da budu fizički aktivni ni duže od 15 minuta, jer je njihova aktivnost potrajala gotovo 3 puta duže. Deca i vaspitači iz vrtića Zvezdica već 2. godinu zaredom učestvuju u manifestaciji Dan izazova. Ovde na sportskim terenima Sportskog udruženja Vinogradi okupili smo se i organizovali smo fizičke igre i aktivnosti prilagođene deci predškolskog uzrasta. Igre i aktivnosti su protekle u veselom raspoloženju i na veliko zadovoljstvo svih. Dečaci i devojčice nadmetali su se u više disciplina na poligonu spretnosti, među kojima je mališanima najzanimljivije bilo skakanje u džaku. Pobednici su bili svi, pa su na kraju dobili i zaslužene medalje. Kako se ti zoveš? Marina. I šta je to što si ovde radila i što ti se svidelo? Skakanje u džaku. Kako je tvoje ime? Jovana. Šta se tebi dopalo? Meni se najviše svidelo sport. Kako se ti zoveš? Milun. Da li voliš da dolaziš ovde na igralište? Da. I šta ti se sviđa ovde? Kad smo skakali u džakovima. Kako se ti zoveš? Dunja. I šta si ti danas ovde radila? Skakali smo i oko čunjeva. Koliko si u tome uživala? Puno. Da li često ideš na terene da se igraš? Da. Kako se ti zoveš? Ja se zovem Maksim. Maksime, šta si ti ovde danas radio? Ja sam se ovde trkao i vežbao. Pa trkali smo se i vežbali, pa smo onda dobili medalje. Možemo da vidimo medalju? Hvala. Kako se ti zoveš? Den. Dene, šta se tebi ovde svidelo? Kad smo skakali u vreće. Da li si za to dobio medalju? Da. I da li voliš da dolaziš na terene? Da. Koliko često? Puno i na igralište. Kako se ti zoveš? Andrej. I šta je to što ste danas radili? Radili smo da trčimo, da igramo, radili smo svašta nešto i bilo je danas jako zabavno. I puno dece je mnogo učestvovalo. Kako se ti zoveš? Sofija Radović. Sofija, šta se tebi najviše svidelo? Plisanje i poligon. I da li voliš da dođeš ovde na terene? Da. Koliko često? Pa 100 puta. Dan izazova je istovremeno i dan pozitivne energije koja se širila terenima sportskog udruženja Mladost zahvaljujući deci iz vrtića Zvezdica. Ovim je još jednom potvrđeno da fizička aktivnost podstiče hormon sreće i predstavlja odličan i zdrav ritual za početak svakog dana.